Svake nedelje, braćo i sestre, mi čitamo jedan deo evanđelja, te blage i radosne vesti koje nam je Gospod doneo sobom, koja je predstavlja duhovni temelj našeg života, na kojoj istini i blagodati živimo i uzrastamo u Gospodu. Svaka reč evanđelska je veoma sadržajna. Ne samo celo evanđelje, nego jedna rečenica uvek ima i sadrži jednu veliku istinu. Ne našu ljudsku istinu, nego istinu božansku. A kad kaže božansku, to znači apsolutna istina, van koje druge istine nema, osim istine evanđelske. Jer to nije istina koju su ljudi izmislili, nego je to istina koju je Bog otkrio nama ljudima, kao što nas je Gospod stvorio nas i čitav ovaj svet u kome živimo i sve nam je to darovo kao dar svoj, dar ljubavi Božije. A nama ostaje da budemo blagodarni Gospodu za sve ono što nam daje, ono čega nas je udostojio dara i blagodati svoje. Tako da svakodnevno i svakotrenutno mi smo pozvani da blagodarimo Gospodu za premnoga dobra koje nam to čini i daruje. U današnjem svetom evanđelju se govori o čoveku caru. Ovde Gospod stavlja na prvo mesto ne cara, nego čoveka. Jer čovek je dostojanstvo koje je Bog dao stvorenju svome, koji nosi lik njegov, sliku njegovu. Svi smo mi ikona Božja, braćo i sestre. U svima nama se ogleda lice Božje i zato smo pozvani da poštujemo i volimo svako ljudsko biće. Ne samo svoje srodnike i bližnje, nego svakoga čoveka, jer svaki čovek nosi lik Božji, bez obzira na boju kože njegove, na stepen njegove kulture ili nacije koje pripada. Čovek je najveće dostojanstvo. Zato u evanđelju kaže, beše jedan čovek, car. Car je, znači, služba, dužnost, obavljanje nekog posla. Ali čovek je ličnost, čovek je dostojanstvo. I govori kako se taj čovek, car, pozvao sluge sve da se obračuna, da vide šta mu duguju. I kaže, dovedeš mu jednog koji je imao 10.000 talenata. To je ogroman iznos, ogromna vrednost izražena u talentima. I zatraži da mu vrati dug koji mu je dao. A on, nemajući da mu vrati, car naredi da ga prodadu i njega i njegovu ženu i da otplati dug. A on, znajući da nemoguće da je otplati taj dug caru, kleče i zamoli ga da ga pričeka za neko vreme i vratit će mu. A čovek, car, se sažali i oprosti mu dug. A on je, umjesto da bude blagodaran svome dužniku i da tako isto postupi, pokaza se nepravedan, pa ga, budući da ne imao da morate dug, predao ga tamnici i sud i tako dalje. Šta nam govori ova priča, braćo i sestre? Svi mi ljudi smo primili od Gospoda mnogobrojne darove, mnogobrojne talente koje nam Gospod darao. I zato treba da uvek budemo blagodarni Bogu na svemu, njegovom prevelikom daru. Veli sveti apostol Pavle, šta ima što niste primili? Šta ima što čovjek nije primio od Boga? Dolazimo u svet koji mi nismo stvorili. U svetu nalazimo sve ono što nam je potrebno, što mi nismo doneli na svet, nego nas je ovde to sačekalo i snašlo da posluži nama.
Pa kada je to nam Bog sve dao, a vrhunac jeste što nam je dao i život, mogu ljudi danas da stvaraju velika dela, tehnička, mehanička, da se uzdignu visoko, čak i do planeta koje su iznad nas. Ali život samo Gospoda je preko roditelja. Niko drugi, a to je najvrednija stvar u životu ovoga sveta. Šta bi, na šta bi ovo izgledalo kada ne bi ljudi života koji Bog dao ljudima bili prisutni u ovome svetu. I zato nas Gospod crkva uči da u svemu budemo blagodarni Bogu. Kao što rekao, ništa nismo doneli i ništa ne odnosimo sa ovoga sveta. Dolazimo kao nemoćna bića, uzrastamo, vladamo ovim Božim darovima koje nam je darovao, završavamo svoj život ništa ne odnoseći sa sobom. Zato nam pesnik naš veliki čeka Jova Zmaj, kad čovjek umne, ništa sa sobom ne ponese, nego dobra dela svoja. To je ono što čovjek nosi sa sobom. Ni bogatstvo, ni palate, ni ma kako drugo bogatstvo ovoga sveta, sve to ostavlja, ali ide sa delima svojim pred lice onoga koji ga je poslao ovaj svet. I što nam je još pruža današnja pouka, današnju evanđelju, poziva na sve nas na dve vrlo značajne reči u našem životu. A to je na les oprosti mi. I druga reč, neka ti bude oprošteno. Na svršetku svoga zemaljskog života, Gospod je sa krsta se molio za one koji su ga raspinjali da im oprosti. Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Pa kada to Bog čini, kao što je pokazao u ovoj priči, da oprašta toliki dug onom svom dužniku, mi smo pozvani da opraštamo ljudima, jednim i drugima, ta mala, mala, sitna zaduženja i sitne naše bezakolja i greke naše. To nas ga sam Gospod uči, jer kad nas Bog mnogo što šta oprašta i mi smo pozvani da opraštamo jedni drugima. Kada bi to znali, braćo i sestre, da uvek potrebno reći oprosti mi kad nešto učimo, zato što oprosti, i kad bi govorili, neka ti je prosto, ne bi bilo ni ratova, ni ubistava, ni zla u ovome svetu. Zaista bi ovaj svet bio vrt edemski. Ali, nažalost, ljudi to ne čine. Neka često puta za malu stvar traže osvetu i svete sa ljudima. Pogotovo danas, kako vidimo, šta je sve prisutno u našem svetu i životu, kakva sve ubistva ne bivaju, pa čak, nažalost, i deca to čine. Ono što se nikada nije zapisano u našoj istoriji, našoj kulturi. A to je sve nedostatak što smo izgubili smisao da opraštamo jednim drugom po ugledu kako to Bog čini prema nama. Kada bi znali koliko nama Bog oprašta naše grehe, naše bezakonja, naše nepravde, onda bi najmanji i najveći presuk koji čini nama drugi oprostili. A to ima vrlo veliko značaja. Eto, tome nas uči crkva sveta, tome nas uči sveto evanđelje, da opraštamo bližnjima svojim. Mi se svakodnevno molimo, verujem da mnogi čitaju Oče naš, pri leganju i pri ustajanju, i tamo se molimo da nam Gospod oprosti onako kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Pa ako ne opraštamo svojim dužnicima, mi izričemo sami sebi sud da i nama Bog ne oprosti. A da bi nama Bog oprostio, naučimo se i primenimo u životu da opraštamo te uvrede koje činim jednim prema drugima. Jer kad bi to činili, bio bi mir prisutan u ovome svetu, a time i radost i zadovoljstvo sveta kome živimo.
Neka bi nam Gospod dao zaista vere i ljubavi da verujemo u njega, da mu se molimo, da tražimo oproštaj u njega, a onako kao što mi dobijemo oproštaj, treba da činimo i mi jedni prema drugima. Neka nam Gospod da veru i ljubav da to zaista činimo i da budemo hrišćani ne samo po imenu, nego po životu i po delima. Jer hrišćanstvo i vera u životu crkve jeste život i dela koje činimo u svome životu. Neka je blagoslov Bože svima vama i ljubav Božija nama i naša jedni prema drugima. Amin.